Dobro večer, ja sam Ivana Momčilović, Odobažić, počinje News Night. Jedna godina od ubistva Zorana Đinđića, sećamo ga se kakav je bio u Travničkoj gimnaziji. Prepametan. Znao je sve, odgovarao je koliko je htio. A kakav na studijama filozofije? Sećam ga se kao nekoga koji je bio verovatno najsposobniji u našoj generaciji. Nekoga koji je veoma dobro znao šta hoće. I kako ga se sećaju saradnici? On je imao tačno sliku šta želi. Odlučan, pokušava da bude maksimalno efikasan. Ubijen je pre 21 godinu na ulazu u zgradu vlade. Bio je predsjednik Demokratske stranke, poslanik, gradonačelnik Beograda, a potom i prvi demokratski izabran premijer Srbije. Za ubistvo su osuđeni pripadnici zemunskog klana JSO na ukupno 378 godina zatvora. Politička pozadina ubistva do danas nije otkrivena. Zašto se i protiv čega borio Zoran Đinđić? Gosti News Nighta večera su njegove kolege iz vlade. Goran Pitić, dobroveče, hvala puno što ste tu. I Ljiljana Lučić. Ne samo iz vlade, već i iz gimnazije, i sa fakulteta, a posle iz Demokratske stranke i iz vlade. Gospodine Pitiću, hajmo da krenemo od vas možda. Dakle, na ovaj dan, godinama unazad, se najintenzivnije sećamo Zorana Đinđića, tokom godine ne baš. Ponekad neka analogija iz usta nekog političkog, obično protivnika, Zorana Đinđića se čuje, ali nekako ne sećamo ga se tokom cijele godine. Ili imate takav utisak? Pa možda u javnosti se toliko ne govori. U javnosti, da, na to i mislim. Zato što, ja mislim, u ovim nekim krugovima ljudi koji su ga poznavali i koji vole da progovore koju reč o politici, o promenama, o vremenima u kojima živimo, uvek se provuče neka priča, kako bi to, čuveno pitanje, kako bi to izgledalo da smo mogli duže da radimo na promenama koje su započete, kako bi izgledala Srbija. I ja lično, kažem, stvarno nije često toliko, naravno, vreme čini svoje, ali u nekim temama i u nekim razgovorima setim se tih nekih situacija i proletem i posebno, nećete verovati, ne toliko ove ozbiljne stvari, nego više one stvari u kojima sam bio fasciniran upravo tom radoznalošću Zoranovom. Imao sam tu privilegiju na tim nekim putovanjima u inostranstvu da budem svedok te čudesne radoznalosti i stvarno jedne izvanredne inteligencije kojom je plenio. Tako da, ipak 21 godina je, vreme se promenilo, došla je nova generacija koja nije bila ni rođena, generacija Alfa koja živi u nekim novim životima. U svetu se puno promenilo, kod nas se puno promenilo, tehnološke promene su se desile, živimo u svetu društvenih mreža, ali kao što vidite, setimo se u trenucima kada nam zafali taj trenutak razmišljanja da bi moglo drugačije. Ja bih se složila sa Goranom, ali bih isto tako podsjetila prosto. Nema ga možda dovoljno u javnosti, ovoj najširoj javnosti, ali postoji nekoliko jako ozbiljnih projekata koji se godinama već realizuju i u kojima se u stvari to što je bilo i njegov i filozofski i politički kredo preispituje, diskutuje i tako dalje. Mislim da u tome posebnu ulogu ima fondacija Zoran Đinđić, koja već 10 godina organizuje regionalne skupove mladih koji se bave filozofskom i političkom zaostavštinom Zorana Đinđića, a već 20 godina više od 1000 mladih ljudi iz regiona su korisnici stipendije
ove fondacije koja se ostvarila u saradnji sa nemačkim vlastima i nemačkom privredom i koja je u prilici da u Nemačkoj u velikim privrednim korporacijama stiče svoje prva iskustva. Dakle, gospodin, to je van radara javnosti, ali hoću da kažem, ipak neki veliki broj mladih ljudi ipak je u prilici, dakle, da se upoznaje sa zaostavštinom Zorana Đinđića. Volio bih da pitam i vas i gospodina Pitića, dakle, kad gospodin Pitić kaže u krugovima u kojima su prijatelji, saradnici, oni koji su ga voleli, često se pomene. U kojim trenucima vi pomenete i setite se Zorana Đinđića, da to nije ovaj trenutak šta smo mogli bolje? Dakle, ko je to trenutak? Pa to je pre svega trenutak kad vidim kako se dakle, na jedan čudan način tretiraju građani i kako im se na jedan čudan način sa mnogo nipodaštavanja govori o glavnim problemima pred kojim jeste srpsko društvo, onda uvijek pomislim na to kako se Zoran nije udvarao dakle, građanima, nego ih je suočavao sa problemima pred kojima jesmo i pokušavao je da ih motiviše da, dakle, sve što imamo od potencijala upotrebimo da pokrenemo srpsko društvo, da pokrenemo promene. Tad sam najtužnija, iskreno da vam kažem, kad vidim da današnja politička elita sa nipodaštavanjem tretira građane Srbije kao nedorasle, znate, da se suoče sa problemima, govori neistine, manipuliše, pravi od njih podanike, sledbenike, a ne građane. Mislim, to mi je najteže, jel da? Vama, gospodine Pitiću. Pa, kako da vam kažem, da se malo nadovežem ovo što je Ljilja rekla i hvala ti što si to pomenula, pošto sam baš direktni sudionik fondacije, jer sam prošle godine bio baš i bio svedok te generacije iz regiona koja je našla svoje mesto u nemačkim kompanijama i gde smo pričali upravo o tome kako je to iskustvo bilo raditi u vladi Zorana Đinđića. Tu je bio i Klaus Manfred koji je bio, mi smo imali maltene, ja lično sam imao kvartalni obilazak Nemačke u vreme kada smo bili u vladi. Zoran je bio, kao što znamo, nemački đak. I ne samo to, ja sećam susreta sa Šrederom, to je susret bio dva velika poznanika, otvorena vrata sa svim najvećim kompanijama Nemačke koji su na izvolite bukvalno otvorile vrata za saradnju sa nama. Tako da to je sigurno jedan deo priče. Drugo, na Fakultetu političkih nauka se stalno odvija ta jedna vrsta priče i razgovora sa mladim ljudima čija je delatnost upravo u oblasti nečega što bi trebalo da oblikuje možda buduću politiku i dobro je da oni imaju tu vrstu informacije kako politika može da izgleda, da ne budu samo svedoci današnje politike. Lošeg primjera. Pa da na neki način porede da imaju tu širinu, spektar razmišljanja. Bilo bi jako dobro da možda stvarno javnost malo više dobije i da podsjetimo malo na profesionalan način, znači ne kroz partijske debate, nego kroz razgovore, upravo možda i ovakve prirode i ne samo kada je 12. mart, da razgovaramo o otvorenim temama u društvu na načine koji možda će podsjetiti na neka vremena pre 20 godina. Ajmo da čujemo, dakle, kako ga pamte, evo, čuli smo delić onoga što vi pamtite, kako ga pamti Gordana Matković. Dakle, ona je nekada bila ministarka za socijalna pitanja u Đinđićevoj vladi u kojoj su sedeli kao ministar i državna sekretarka moj gost i gošća. Odgovarala je, razgovarala sam sa njom, rekla mi je kakav je Zoran Đinđić bio, kako je izgledao rad u vladi i šta je značio njegov poziv, dakle, da se pridruži u Nemanjinoj 22, rekao je dođi da oslužiš vojni rok. Slušat ćemo je, pa se vraćamo u studiju. Gospođo Matković, hvala puno što govorite za N1. Bili ste u njegovoj vladi, bili ste u prelaznoj vladi i ranije ste sarađivali sa njim i pričali smo o tome kako je izgledao rad u toj vladi sa toliko različitih političkih ili ideoloških razlika. Bilo je nečeg nespojivog, ali ipak okupljeno pod tim Đinđićevim vođstvom. Kako je izgledalo raditi u takvom jednom okruženju i plus ući u vladu i početi da vodite zemlju koja u tom trenutku nije bila baš u zavidnom, ni ekonomskom, ni u socijalnom, ni u bilo kom drugom smislu? Posle toliko godina sankcija i bombardovanja, nijedan segment više u Srbiji nije bio u nekoj situaciji koja je iole prihvatljiva, ali da, pa
Nije se to postavljalo kao pitanje sada da li hoćete ili nećete, bio su druga vremena. Mene je Zoran telefonom zvao da uđem u prelaznu, odnosno da mi saopšti da sam postala ministar. Kad sam ja rekla, čekaj, stani, kako? On je rekao, zamisli da ti je to vojni rok, moraš da ideš na služenje i nema šta da se pitaš. Znači, i zapravo je to bio negde neki osjećaj da imate neki dug, nešto znate i možete, to sad ste u prilici, jeli, da primenite to što znate, i prosto nije bilo vrednostno, prihvatljivo da kažete ne, to ne dolazi u obzir. Naravno su se ljudi iz različitih razloga prihvatali pozicija i to sve nije sporno. Ali isto tako ne treba zaboraviti, mi često govorimo kao ministri, pa je puno bilo ljudi koji su bili eksperti na ministarskim pozicijama, ali jako je puno ljudi ušlo u vladu ili se prihvatilo da pomogne ekspertski po dubini. Ne znači samo na nivou ministarstva. Prosto je postojao taj jedan, mislili smo da postoji šansa s jedne strane da promenimo stvari, a s druge strane prosto je neko to morao da uhvati te uzde. Morala je zemlja da se vodi. Nismo bili u prilici da kažemo pa ne bih ja baš to, kao što ja kasnije jesam, ali su to bila potpuno druga vremena, naročito kad je reč o prelaznoj vladi. Kakav je Đinđić bio kao premijer, kao neko ko je vodio vladu u kojoj ste sedeli? Pa nema tu mistifikacije, kako kažem. Neko me je relativno skoro pitao kao šta je mislio, ne znam, čovjeku izađe, ako se sećate tog vremena, nama su novinari ulazili u vladu i stajali su ispred te prostorije u kojoj su održavale sednice, a onda je Zoran izlazio, a oni su svi, naravno, kao u američkim filmovima, sa mikrofonima, se gurali da dođu do njegove izjave, onda on na kraju stane ovako uz zid. Znači, kad vas bombarduju, kad ste vi u stalnoj toj komunikaciji sa velikim brojem novinara, gde stvari nisu nameštene, niti su pitanja nameštena, niti su odgovori pripremljeni, onda tu prosto ne može da se sakrijete. Ne može se sakrijeti ni ko ste, ni kakvi ste, ni da li ste dovoljno inteligentni, ni da li ste elokventni, ni da li ste ubedljivi. Znači, bio je to što smo videli. Nažalost, vide vam se i mane, i to je na sreću ili na žalost, ja mislim na sreću za demokratske procese, ali suštinski tako je vodio, takav kako se moglo jeli u javnosti dobiti utisak, takav je bio i iza zatvorenih vrata. Znači, odlučan, pokušava je bude maksimalno efikasan, na čemu smo mu svi bili zahvalni. Mnoge su stvari, naravno, to su sad vlade, gde se stvari pripremaju, prolaze kroz odbore, pa se onda zaustave na odborima, dakle, i ne dođe na vladu, na raspravu, nešto oko čega ne postoji makar minimalni konsenzus. Dešavalo se, naravno, da se nešto sa vlade vrati. Njemu su predlagali ljudi da ne bude premijer te prve vlade, da je to, znalo se da su prve vlade u tranziciji nepopularne, da povlače nepopularne poteze, da je to prosto nešto što neko ko hoće da bude u politici dugo, naravno, da pretenduje da vodi. Da ne bi trebalo da ima tu vrstu tereta. Kuda ne treba da se izloži tome da bude premijer? Šta mislite, šta je bio Zoranov odgovor na to? Kako se to moglo zamisliti uopšte da ti sad ne vodiš i faktički taj brod koji si doveo dotle dokle si ga doveo? Zajedno, naravno, sa svim ostalim, to nije sporno.
ali je to prosto bilo nezamislivo i on je bio, jednostavno je mislio da je mnogo važniji taj ishod, ali pravi ishod. On je, kao i mi, video je šansu da tu stvarno nešto može da se uradi, da može Srbija da se vrati k sebi. I šta se onda desilo? Pa i onda su ga ubili. Ja, sad, naravno, teško je to reći. Ja stvarno potpuno izolovana, znači u svom svetu onoga da moram da iznesem sad ono što je meni zadatak. Ja stvarno nisam toga bila svesna. Ali mislim da je on bio svestan i da je zapravo ignorisao. To su sad, ne možeš da živiš sa stalnim strahom, da ne možeš da izađeš na ulicu, mislim to su sad bili neki njegovi stavovi koje sad uopšte ne znam više ni da li je to nešto što sam ja lično čula ili je nešto što sam posle pročitala. Dakle, Zoran je to tako kakav je bio, mislim, to je takav način prosto funkcionisanja. Sad si tu, sad si u poziciji, ok, napadaju te, ne vole te, prete ti, mora da se preseli sa Studentskog trga jer mogu sa ne znam koliko mesta da ga snajperom nišane, pogode, da. Znači nije sigurno. Znači šta je racionalno? Racionalno je da se onda skloniš, da ne budeš tu, ali ne sad kao povući ću se ili ću da kalkulišem. Mislim, prosto to nije bio on, kao da je znao da nema mnogo vremena. Čak da pomislim da je to samo 2 godine, meni to prosto, da, neverovatno. I onda ga je ponelo ga je to što je video stvarnu šansu da se nešto uradi u ekonomiji, načina koji su nas primali i načina koji su reagovali na nas i na našu vladu i međunarodne institucije i evropske institucije. I to mu je, i drugo, on je strašno je brzo učio, mislim, to je sad prosto opet i puno je stvarno čitao, ali to sad sve deluje ono kao, da, mit. Postoji ta jedna priča kad Boža nešto iznosi neke podatke, Đelić za Irsku, a Zoran kaže, ne, juče sam čitao, nije to tako, znam, recimo mali, srednja preduzeća, ne sjećam se sad naravno tačno. On je onda sad pokušao, kad je već tako izabrao tih 7-8 mlađih energičnih ministara, eksperata, da onda stvarno to vodi i da stvarno u potpunosti da bude negde u egalu, učestvuje, da bome. I sad kako, sad on, da onda nešto ne isprati, mislim, to prosto nije ličilo na Zorana. I to je za njega, to mu je bio izazov, ja mislim. Mislim i da je uživao tamo, ali brzo se završilo. Kako je izgledao taj 12. mart? I za vas lično, i za... Dakle... Pa to su te situacije u životu, kažu, zna svaki Amerikanac gde je bio u trenutku kad je ubijen Kennedy. Mislim, tako bar, pošto sam, naravno da se svi mi krećemo u nekim krugovima ljudi koji slično razmišljaju i naravno su to onda ljudi kojima je koje je to ubistvo ja užasno pogodilo. I naravno da je to neverica, mislim. Pre sve, to je onako prvi trenutak je da vi zapravo ne možete da verujete da je to, da se to stvarno desilo. A onda dolazi bes što su ga naravno upucali tako na vratima. Mislim, pogotovo što smo posle saznali da je to moglo je kolima da se ulazi. Znači, nekako je i dalje to sad pitanje ko je zapravo tu sve na određen način umešan,
da se nije znalo. Ali se meni, da, i posle 20 godina čini da tu neko nije odradio svoj posao. Bezbednosnu procenu ili šta? Dobro. Činjenica je da smo mi za službe bili neprijatelji. U kojoj meri su sada sve službe promenile, to sad zaista sve ne znam. Ali da se nisu u potpunosti promenile, i to je naravno jasno. Kako danas gledate na svojatanje Đinđića? Pričali smo o mitovima. Mnogi kažu, poznavao sam ga, znao sam ga, ovakav je bio ili onakav je bio. Predstavnici vlasti koji su tada u to vreme bili različitih političkih orijentacija u odnosu na ono što je Đinđić bio, danas vrlo često citiraju govore, prave analogije na način na koji je on. Pa on je pristao da bude javna ličnost, da biste bili političar, da biste bili političar koji ostavlja trag i koji menja zemlju, onda pristajete i to da vas svojataju. Kopiraju. Nije to lako da se izdrži, ali i da kažu svašta o vama i da kažu, ma, sedeo sam sa čovekom, pričao sam. To je sve deo te profesije. Pitanje je da li ste spremni da tu cenu platite. Zoran je bio spreman da je plati, a ovo je sad prirodni nastavak svega toga. Pri kraju smo, na kraju smo, i volio bih da počnemo sa onim što ste rekli pre nego što smo kamere uključili. Zamišljam i razmišljam kakav bi bio kao starac, kao stari čovek. Dakle, on bi imao 70. kusur, dakle, u ovoj godini. Kakav bi bio? Pa da, teško mi je da to zamislim, a da je to prirodno kako čovek stari, tako mu onda pomera mu se granica šta je to stvarno starost. Ali mislim da bi on i dalje bio potpuno funkcionalan. I u politici? Pa, mislim da mu savest ne bi dozvoljavala. Zavisi kakva bi bila situacija u Srbiji. Ja verujem da bi stvari drugačije izgledale da je on ostao živ. Naravno da ne bi bio na vlasti sve vreme. To uopšte nije sporno. Inače bi to značilo da se nije izborio za demokratsku Srbiju. Ali verujem da bi Srbija izgledala drugačija i verujem da bi bio još u politici, ali mi je i dalje neobično da pomislim da bi ulazio u te ozbiljne visoke godine. Hvala vam puno što ste govorili za N1. Hvala i vam. Rekli ste, želim ja da komentarišem. Da li bi bio u politici? Svakako bi bio u politici. Čitav Zoranov intelektualni razvoj, pre svega filozofski, vodio je tome da se uključi u stvarni život. Dakle, da iz sfere ideja, filozofije uđe i zagazi u život. Tim pre što je živeo u Srbiji, koja je imala toliko problema i toliko otvorenih i nerešenih pitanja, a nije bilo na vidiku one političke snage koja bi išla, dakle, imala snage da uđe u koštac sa tim problemima. Dakle, politika je njegova sudbina. Znam da sam jednom rekla, izvijete. Proizilazi iz njegovog načina razumevanja filozofije. Dakle, jednom ste, baš mislim da to ima veze s ovim što pričate, rekli da vas je pitao koliko košta jaje. Ne možeš da se baviš politikom? Da, da. Upravo to. Dakle, njega je interesuo stvarni život i formirajući vladu, njegovi prioriteti nisu bili nacionalno pitanje. Dakle, te velike teme koje su, vidimo, vuku se 20 i nešto godina, njegova prioritetna tema je bila standard
građani, njihov život, njihove potrebe, uspostavljanje institucija, pravljanje takvih sistema i obrazovnog i zdravstvenog koje će da obezbede najbolje usluge za njih. A upravo je takav bio. On je dolazeći na posao uvijek još u kolima listao štampu i, znate, uvijek ima tih takvih, nažalost, slučajeva da neka porodica se nađe u teškoj krizi iz bilo kojih razloga i negde protestuje i negde bez stana u nekom parku. Ja sam odmah dobijala poziv još iz kola. Odmah mora da se vidi šta je s tom porodicom i kako može da se pomogne. Ne da objašnjavate, pa znate, to i to se desilo, pa zakon je takav, pa propisi su takvi. Ne, vi morate naći rešenje i odmah porodicu s decom iz parka smestiti u neke civilizovane uslove za život, a onda rešava i gledaj šta sistem stvarno može da ponudi. Dakle, po meni, dakle, on je političar po vokaciji. I ono što je on bio svestan i o čemu i Gordana pričala, toliko je bilo problema u Srbiji. A ono čime Srbija nije raspolagala, to je vreme. I ta priča kako je on brzi i tako dalje, nije to nekakva njegova lična karakteristika, znate, sad neko je sporiji, a neko je brži. To je bio zahtev vremena. Nekad sam pročitala ovih dana da je povodom 100 dana vlade rekao da nije zadovoljan brzinom kako se kreću reforme. A njegova misija, njegova uloga, njegovo razumevanje politike je bilo modernizovati Srbiju, modernizovati srpsko društvo, pripremiti ga za izazove koje sobom nosi 21. vek. Pa, hoćemo o tome. Dakle, i Gordana Matković je govorila, dakle, on je znao, ne vole me, progonjen sam, ali imam to i to da uradim. Dakle, to je ovo čemu gospođa Lučić kaže i govori. Pa da, ja nisam imao tu privilegiju da ga poznajem iz tog perioda 90-ih, pre svega godina. Ja sam tad bio uglavnom negde na nekim studijama isto napolju. I ja sam dobio poziv isto, evo, Goga Matković je pominjala prelaznu vladu, ja sam dobio poziv od Ivana Vujačića tu negde posle petooktobarskih promena i on me zvao negde uveče kasno i rekao ajde da se nađemo nešto da se ispričamo. I meni je to došlo stvarno onako kao ponuda koju, kao što i Goga kaže, znate, kad se nalazite u nekom svetu akademskom, kao što sam ja nalazio, istraživačkom, tad sam bio na ekonomskom fakultetu, institutu i tako dalje, jednostavno taj trenutak sam osetio posebnim. I ja tada još nisam znao Zorana, a sam osetio poseban trenutak onoga što se dešava u Srbiji i negde sam na neki način prepoznao da ne mogu prema tom trenutku da se ophodim kao bilo kom trenutku, nego jednostavno znajući da je to jedna vrsta ozbiljne promene u životu, jer meni vokacija nije politika, nego upravo bavljanje drugim stvarima, ja sam to prihvatio nadajući se negde da će se to završiti sa prelaznom vladom. Da će biti ovaj vojni rok, jel? Da će biti vojni rok, prelazna vlada. E onda, kad sam se upoznao sa Zoranom, on je samo mene, jer ja sam dobio novo ministarstvo, ja sam imao samo sekretaricu, ja sam imao tu privilegiju da stvaram ministarstvo. I ja sam imao, ovo što je Goga isto rekla, pored 50-60 mladih ljudi pismenih, svi talentovanih, fantastično sposobnih, koji su danas na divnim mestima negde rade neke poslove i u državi isto. U Srbiji ili van nje? I jedno i drugo. Napravili su divne karijere, su jako sposobni, ali je bilo ljudi koji su dolazili upravo zato što su isto osjećali da to je jedna šansa za Srbiju, ovo što Ljilja kaže, da se napravi jedna moderna država. I znate kako, tih godina prosto osjećali ste neko poštovanje, neko dostojanstvo, neku toleranciju, neki respekt. Znači, u međusobnim odnosima, u načinu komunikacije, osjećali ste da pripadate nečemu što ima šansu da izgradi jednu modernu državu u kojoj se nalazi pojedinac koga onaj gore u državi vidi i poštuje. I poštuje. To je ovo o čemu je gospođa Lučić govorila. I taj moment. Ja kažem, i Ljilja je potpuno u pravu, mi tada naravno nismo imali Kosovo i Metohiju kao temu, iako je Zoran tu temu otvorio, nažalost, neposredno, ona je bila prisutna naravno i u svih godina, ali nije bila postavljena, da kažem, na način da je bilo spremno da se dođe do nekih razgovora sa međunarodnom zajednicom,
Ali je Zoran i tu temu otvorio. Nije morao da je otvara ovaj, onim pismima koje su išla i tako dalje, gde on pokazao spremnost. Ja sećam, sam skoro gledao gde on govorio da onog trenutka kada na Kosovo i Metohiji se bude doneo ustav, kada se budu na taj način postavile stvari, da ćemo mi u stvari imati mnogo težu poziciju nego da razgovaramo o tome mnogo ranije. Ali samo još jednu stvar, znači, pošto se govori da li je, Goga isto pričala, da li, kakav je on bio i na sednicama vlade i tako dalje. Uvijek kad je počinjala sednica vlade, bilo je on kako sedi, pošto to je menadžerska pozicija, mislim, vi morate da upravljate tom sednicom i na neki način važne teme da možda date priliku da se o tome malo više razgovara, gomilo administrativnih tema da brzo prelazite da bi bili efikasni. I on sedne i bukvalno baci pogled samo da vidi da li negde ima neki signal. Ali ja kažem, ja pamtim taj pogled. To je pogled koji od vas traži ono najbolje. Najbolje. Od vas traži, ne možete da budete nespremni. Znači, morate tog trenutka da iz sebe izvučete maksimum. I druga stvar, imao sam prilike u više navrata s njim napolju, eto, u tim nekim putovanjima, da osetim njegova razmišljanja o tim nekim strateškim pitanjima. I ono što ja nosim kao verovatno najveću poruku koju je on negde, bar u tim razgovorima sa mnom imao, to je autentični zagovornik evropskih integracija kao, citiram bukvalno, kao jedine integrativne ideje na ovim prostorima za sve ove zemlje Zapadnog Balkana. Hajmo da sačekamo, dakle, sada da upravo tu priču u drugom delu emisije otvorimo sa Pavlom Rakom. Gospođa Lučić ga dobro zna. Idemo sad na kratku pauzu, pa se brzo vraćamo u studiju. Gledajte emisiju posvećenu obeležavanju 21. godine od ubistva premijera Zorana Đinđića. Sa nama su i dalje Đinđićeve kolege Goran Pitić i Ljiljana Lučić. Gospođo Lučić, evo sad ovu pauzu smo iskoristili, prisjećali ste se dosta stvari u vezi sa... I kažete, bio je neumoljiv i tražio od svih mnogo. Pa zato što je on s pravom procenjivao da prosto kao društvo nemamo vremena i tu nema sada prostora da vi ne obavite svoj deo posla i zadatka, da ne uradite ono što može da se uradi. I u tom smislu je bio jako kritičan prema ljudima i tražio je rezultat. To je ono što karakteriše, dakle, njegov manir i njegov način saradnje sa ljudima. I neki ljudi to, znate, nisu mogli da nisu razumeli, ali taj najuži krug saradnika je stvarno pokušavao da da maksimum koliko se moglo tada uraditi u takvim uslovima u kojima smo bili. Jer ne zaboravimo da osim saniranja potpuno devastirane privrede, vraćanje poverenja u državu, trebalo je početi redovno finansirati ono što jesu obaveze države prema građanima, penzije, zarade, socijalne pomoći. Vi ste morali da započnete istinske reforme, da počnete sa privatizacijom, da donesete nov zakon o radu, znači da odgovorite na nove zahteve tržište rada i da snažno otvorite procese evropskih integracija. Za njega su evropske integracije bile sredstvo da se mi kao društvo modernizujemo, da se emancipujemo, da postanemo konačno deo te velike zajednice evropskih, dakle, naroda. I to je bio njegov prioritet. A gde smo sada? Kako on sada izgleda, dakle, ovaj politički trenutak u odnosu na onaj u kome je radila vlada? Pa ja mislim da smo stvarno u jako teškoj poziciji, u smislu da je napredovanje skoro zaustavljeno. Vi nemate suštinski političku volju, vi imate deklarativnu priču da mi jesmo za evropske integracije, ali mi se apsolutno ne pomeramo. Ključni potezi koji vode ka evropskim integracijama, to je pre svega saniranje u oblasti pravosuđa i oblasti ljudskih prava, ništa se nije uradilo. A gospodine Pitiću, kako vi ovo gledate? Dakle, u smislu, ovaj politički trenutak u kome? Sad imamo ovde navode o zloupotrebi, odnosno krađi izbornih rezultata. Imamo opet tu neku vrstu podeljenosti, vrlo oštru na mi, oni, kakva je bila u to doba. Dosta trenutaka u ovoj društvenoj stvarnosti
se poklapa sa onom u kojoj je Zoran Đinđić radio. Pa da, ali to su dva potpuno neuporediva perioda. Jesu li on? Potpuno neuporedivi. Prvo, različiti kontekst u kome se sve dešavalo, različite su, ja bih rekao, motivacije koje se dešavaju u tom trenutku i sada. Zoran je imao sve karakteristike, ja bih rekao, onoga što bi spalo u klasifikaciju demokratskog lidera. Znači, lider koji, pored neustrašivosti, vizionarstva, motivacije, ovo što Ljilja kaže, tražuje mnogo, ali i mi smo imali osjećaj da treba da doprinesemo tome. Znači, nije samo da traži, nego jednostavno osjećali ste potrebu da se predstavite da ste uradili stvarno sve što... Obostrano je to bilo. Velike karakteristike, pitanje etičnosti u javnim nastupima, pitanje respekta pojedinaca, pitanje stvarnog odnosa prema obrazovanju, razumevanje ljudi, intelektualaca, ljudi koji znaju nešto, vrednost tog znanja, odnos prema tome, reforme koje su činjene u tom kontekstu i tako dalje. Pitanje razumevanja šta znači institucije za gradnju. Jer znate, ajde da kažem iz ekonomskog ugla, GDP kao kategorija koja je jako važna za sve države u svetu i sve političare. Jel? Svi govore GDP, to je jednako veća zaposlenost, borite se i protiv inflacije, možete da investirate. Čujemo na domaćim kanalima. To je kolač koji se deli. Što je veći, može više da se deli. Da li je pitanje kako ga stvarate? Puno studija upravo pokazuje da verovatno najveći buferi za razvoj GDP-a nalaze se u gradnji institucija kvalitetnih, u borbi protiv korupcije. Naravno da su potrebne infrastruktura i putevi i zgrade i sve, ali pre svega u svetu danas ljudi konkurišu ljudskim kapitalom. Znači, ljudi su ti koji čine razliku. Ja mislim da ono što je bila vizija i trasa na koju je Zoran postavio tu priču, to je trasa da smo mi stvarno deo Evrope, da mi po vrednostima koje treba da razvijamo, a one se neguju u toj demokratizaciji društva, ne samo kroz razvoj ekonomije, jer ekonomija u modernizaciji društva dobija svoj suštinski impuls za razvoj. Jer se gube driveri rasta, izvori rasta se gube ako se društvo ne modernizuje, ako se politički sistem ne modernizuje. I gde smo danas, gospođo Lučić, u toj modernizaciji društva? Dakle, pa imamo model, iako nisam ekonomista, ali Goran će me ispraviti, imamo model razvoja ekonomije koji odgovara u stvari jednom totalitarnom društvu. Znate, vi imate jedan model u kome kroz subvencije stranom kapitalu za fabrike i kompanije koje ne donose novu tehnologiju i ne unapređuju, da tako kažem, kvalitet poslovanja ovde, pokušavate da gradi taj GDP. A ono što se dešava sa domaćim kompanijama ili onom gde se država pojavljuje kao investitor je potpuno netransparentno uz očiglednu ogromnu korupciju. I taj model ekonomije je upravo adekvatan tipu društva koja aktuelna vlast razvija. Totalitarno, populističko, sa merama koje nekad kad se i odnose na sve građane nisu dobro odmerene, koja je takozvano, jel da, ta helikopter deljenje novca, gde vi ne sanirate suštinski problem, niste identifikovali grupu koja je najugroženija i njoj pomogli, nego ste obično pred izbore bacili ogromne sume novca. Mogu samo rečenicu? Samo rečenicu, pošto slušamo sa stvarom. Da ne zaboravimo, ne, baš neću u domenu ekonomije. Suština razvoja društva je pitanje sloboda. Znači, sloboda pojedinca, sloboda iskaza, sloboda reči, sloboda razmišljanja, sloboda komunikacije. Ako toga nema, ako se gube i političke, gube se i ekonomske slobode. I ako nema tih sloboda, onda nema mogućnosti da se mobiliše ljudski potencijal. Ajmo da vidimo kakav je, šta je razmišljao baš o kategorijama slobode i političkih sistema na fakultetu Zoran Đinđić. On je na studijama filozofije upoznao Pavla Raka. Sa njim je krenuo u promenu studentskog pokreta i odbranu profesora koji su u tom trenutku nisu bili baš po volji tadašnjeg režima. Sada slušamo njega. On je bio i kolega Ljiljane Lučić sa fakulteta, pa onda se vraćamo u studiju. Sećam ga se kao nekoga koji je bio verovatno najsposobniji u našoj generaciji. Nekoga koji je veoma dobro znao šta hoće,
koji je to postizavao sa ne preteranim utroškom snaga i truda i vremena pre svega, tako da je već tada on obećavao da će biti nešto veliko. To se uskoro i obistinilo i tu sad vidim taj prelaz na to što sam hteo da možda govorimo o današnjem vremenu. Šta takva smrt može da znači, takva smrt kako je on doživeo, može da znači u ovom trenutku i za ceo svet i za naš narod. Mislim pre svega na paralelu sa smrću Alekseja Navalnog nedavno u Rusiji, za koga takođe imam utisak da je bio izuzetno, izuzetno sposoban čovek. Imao je možda drugčije harizme nego Đinđić, ali je on davao nekakvu nadu u Rusiji da se nešto može učiniti. Kao što je i Đinđić već kao predsednik vlade davao nadu da se nešto može učiniti i mislim da je to vreme bilo on, vreme u kome se nešto i učinilo. Posle toga vidimo da ponovo stojimo u mestu ili nazadujemo, pre svega ovo drugo, nazadujemo, a da ta energija kako je on imao, eto, da li nije prisutna ili jeste prisutna, ali su drugčije harizme u trenutno među ljudima koji su angažovani u srpskoj politici. Tako da vidim da je njegova smrt u stvari Srbiju unazadila za dugo i dugo vreme. A to isto bih mogao reći i za ovo što se desilo i što će se dešavati u Rusiji sa smrću Alekseja Navalnog. I on je bio čovjek koji je davao nade i kada su ga uklonili, Rusija može samo ostati ovo što je danas. Ili i ona vratit će se malo unazad, mada dalje unazad od ovoga što sada imaju, teško da mogu i da idu. Dakle, hoću reći, imamo svet u kome se oni najsposobniji i oni koji daju nade na to da se može nešto učiniti, uklanjaju. S jedne strane, bio čovjek svoga vremena i svoga sveta. I on se u tom svetu dosta dobro orijentisao. Da samo za trenutak kažem, eto, to je bio realan svet, a ne svet fantasmagorija ovih sadašnjih teorija zavere. I Đinđić je za Srbiju želeo da i ona uđe u taj svet. Prošla je kroz onaj strašan period rata u kome se dešavalo sve što ga je od normalnog, što je od normalnog sveta tu Srbiju odvajalo i bacalo je u neke kako bih rekao u fantazije koje su bile pre svega na nacionalnoj osnovi, a ne u ono što je realan svet tada nudio kao mogućnost. Đinđić je bio taj koji je želeo da trgne iz tih fantazija i da se uključi u normalan svet. Vidimo da je problem danas i u tome što je ta vizija normalnog sveta, blagodareći i ovim naporima teoretičara zavere, da je potpuno uništena i danas više i ne znamo šta je normalan svet. Odnosno, neko zna, neko ne zna. Smetalo bi mu što se ta Srbija odvaja od onog sveta kome je on sam težio. Ona se odvaja deklarativno i dalje se govori da želimo da uđemo u Evropsku zajednicu. Međutim, sve se čini da se
to nikada ne desi, pa čak i pod pretpostavkom da Srbija uđe u Evropsku zajednicu, ona bi bila trojanski konj, još gori nego što je mađarski predsjednik Orban sada. Tako da ta perspektiva kuda idemo i šta želimo, to je ono osnovno što Đinđić u ovom trenutku u Srbiji ne bi prihvatio. E sad, ja sam recimo sklon da kažem da nema šansi i da je sve propalo na dugi, dugi rok. Ne verujem da bi Đinđić tako mislio. Koliko sam ga poznavao, verovatno bi on našao nekakav put, nekakvo rešenje. Ja to recimo ne vidim i zato i jeste Đinđić toliko dragocen bio, jer je on bio u stanju da onda kada nam se čini da je sve propalo, da pronađe neki put. To što današnji predsjednik Srbije radi, tu imamo toliko nivoa i to je možda može da se opiše kao šibicarenje. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Jedno priča, drugo misli, treće radi, a u stvari sve to zbog konjunkture koja ga ponekad eto navodi i da šuruje sa Evropskom unijom jer ga ona finansira, ali iskreno radi sve da bi ta Evropska unija od Srbije bila što dalje. Tu naravno vidimo ono što je danas važno za tu perspektivu recimo Zorana Đinđića, kako bi on gledao na današnju Srbiju. Vidimo da bi morao da potpuno preokrene ovaj trenutni pravac u kojem Srbija ide. Prvo i pre svega stoji, kad je reč o današnjem predsjedniku Srbije, pitanje elementarne ljudske iskrenosti. I ako začeprkamo malo dublje, to što on hoće, to je da zajaše tog konja tih fantazija o nekakvim vrednostima koje se zasnivaju ili na nekoj tradiciji, koju on u suštini vrlo malo i poznaje, ali neću o tome da sudim šta ko zna. Tako da nam ostaje upravo taj vrednosni izbor koji imamo, koji je čista fantazija. A fantazija je nešto što je suprotno onome što je Đinđić hteo. Đinđić je hteo da se vratimo u realan svet. Gospođo Lučić, dakle, Pavle Rak, Zoran Đinđić i vi zajedno u studijama, na studijama i ne samo to, nego u borbi za drugačije da, uslove. Kako sad kada ga vidite? Niste ga koliko vidjeli? Pa, od studija. To da. Je stvarno, ne mogu ni da izračunam. Zoran je stvarno hteo i da naša studentska organizacija, dakle, bude delotvorna, znate, da se oseti njen rad na fakultetu. Bio jako nezavljeno i svi mi dotadašnjim radom. Napravili smo jedan mali puč i napravili novo rukovodstvo, dakle, fakultetskog odbora studenata filozofskog fakulteta. Ono čime smo se bavili, organizovali smo tribine, govoreći i o temama filozofskim, sociološkim, ali i onim temama koje su tangirale društveni trenutak u kojem smo živjeli. I drugi deo naših aktivnosti bio i odbrana profesora sa filozofskog fakulteta kojima se spremilo u stvari otkazi i odstranjivanje iz procesa nastave. Kao što znamo, tada je osmoro profesora moralo da napusti filozofski fakultet. Dakle, to je bio jedan plan naših aktivnosti. Iako smo mi na tim tribinama vrlo se kritički odnosili prema našim profesorima, tada smo mi već završavali sa tom fazom opčinjenosti marksizmom, levicom. I za nas, naši profesori, praksisovci,
su u stvari bili zagovornici nekog socijalizma sa ljudskim likom koji smo mi tada kritikovali. Dakle, vrlo aktivni. Zoran je to hteo da napravi na jugoslovenskom nivou. Organizovan je jedan sastanak u Ljubljani. Da ne dužim, svi su pohapšeni. I bio je u suđeno zatvoru. Im je. Da. Nisu bili u zatvoru, na sreću. Neki su dobili i uslovne kazne, kao Zoran, na primjer. Gospodine Pitiću, evo, čuli smo realan svet, čovjek koji je mogao da pronađe rješenje onda kada se svima čini da ga nema. Da, time i završavamo. Da, to najbolje odslikava sigurno Zorana. Vraćam se na ono što sam rekao malo pre. Znači, njemu je u fokusu bila moderna država u kojoj pojedinac treba da se osposobi da razume taj realan svet. Kako se osposobljava pojedinac? Puno je faktora, ja ću izdvojiti tri. Jedno je kroz razvoj obrazovanja, drugo je kroz razvoj kulture, treće je kroz mogućnost disperzije medija koji mogu da pruže informaciju koja objašnjava taj realan svet na što realniji način. Nažalost, ta tri elementa kod nas trenutno ne omogućavaju osposobljenost pojedinca da taj realan svet prihvati na način koji jeste i zato je moguća, naravno, relativno laka manipulacija time šta je realan svet, a šta je apstrakcija. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije i govorili Zoranu Đinđiću. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo u studio. Sa njim je od 1991. iz Đinđićevih poslaničkih dana bila je njegova lična sekretarica, zove se Biljana Stankov. Kako je izgledala organizacija jednog njegovog radnog dana, kako je bilo raditi u atmosferi nepoverenja i bez podrške i vojske i policije, na koje su probleme nailazili u Skupštini grada, a na koje u vladi Srbije i kako ih je Zoran Đinđić prevazilazio. Slušamo je. Gospođo Stankov, hvala puno što govorite za N1. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste me pozvali. Da, dakle, pričale smo o tome. Radili ste za Zorana Đinđića od 1991. praktično, od trenutka kada se politički aktivirao. Kako je bilo pratiti Zorana Đinđića u radu? Bilo je jako dinamično, jako interesantno. Zahtevno je bilo. Znači, naravno, nije od uvek tako bilo. Mislim, na ono najsvežije je taj neki rad koji smo imali u vladi. To mi je, znači, onako baš je bilo ozbiljno. Ali ovo je sve polako, znači, onako postajalo i dinamičnije i zaista je moralo da se dosta toga organizuje. Znači, puno sastanaka novinara, ambasada. Baš je onako bilo dinamično. Mm-hmm. Pa baš to, kada se govori o Zoranu Đinđiću, ne toliko dok je bio živ, nego kada je, nakon što je ubijen, stalno se pominje da je on imao veliku radnu energiju, da je mnogo tražio od svojih saradnika, da se dosta davao, da je slabo jeo. Dakle, ako možete da nam iscrtate, dakle, kako je izgledao jedan njegov dan, šta je bilo to što je on zahtevao od drugih, a šta je ono bilo to što je on nudio drugima? Pa, znači, to izgleda tako, sad kad kažemo, bio mnogo je zahtevao, mnogo je ovo, mnogo je ono. Ne, on je imao tačno sliku šta želi i šta, mislim, znači, kako, zašto je tu, zbog čega? Mislim, zašto se i borio da bude predsjednik Demokratske stranke, zašto je organizovao Demokratsku stranku, sve to imalo nekog smisla. Tako da to kada pogledamo, to jeste stvarno kao, mnogo toga je. Ali ako pogledate tu sliku koja je meni, radeći sa njim, zaista bila jasna. Znači, ja sam znala danas, znam tačno narednih mjesec dana, dok nismo bili u vlasti ili u poziciji. Bilo mi je jasno šta sve treba da se organizuje. Jako je bilo važno da svaki događaj i svaki sastanak bude urađen baš onda kada treba, onog dana kada je važno, da se ništa ne propusti. Što je bilo, mislim, znači, onako malo i komplikovano i stvarno potrebno da sagledate sve šta može da bude, šta ne može, da li je to baš danas ili neki drugi dan ili iako se organizovao put bilo gde po Srbiji ili bilo šta, znači sve je moralo da se, iako bilo gde putuje van Beograda, da se do kraja ispuni, iskoristi i da li je gostovanje na televiziji, susreti sa važnim ljudima ili, znači, ako je u inostranstvu,
sa državnicima, sa predsjednicima partije. To je zaista sve moralo da bude do kraja. A zašto? Zašto je na tome insistirao? Što mu je to bilo važno? Pa zato što je želeo da što pre Srbiju uvede u Evropu. Ako, mislim, sada to, imam tu sliku kako je to, kako je zamišljao da Srbija izgleda. Znači da bude moderna, da bude savremena, obrazovana. Znači na svaki način sve što je najbolje, to je imao kao sliku, imao je u glavi, imao je, mislim, znači onako u svom srcu. To je potpuno bio jedan sklad u njemu i onda to izgleda da je malo previše, da je prestrogo, da je prezahtevno, da je, međutim, Nije. Nije. Nažalost, sada, kad pogledamo onda koliko smo vremena imali, onda je to bio taj tempo. Je li imao pratilaca, vernih saradnika koji su mogli da ga isprate u toj energiji? Ili je od svojih saradnika dobio manje od onoga što pa, on... Pa to ne mogu da kažem. Ne bi mogla da izdvojim da kažem sad je neko ovo. Mislim, znači jednostavno to je bilo jako puno ljudi. To je puno saradnika. Puno koji su bili zaduženi za, ako se setim stranke, onda je to bilo oni koji su vodili odbore, koji su vodili informativnu službu, koji su vodili kontakte s ambasadama, koji su vodili znači kontakte sa dijasporom, sa privrednicima. Znači, tu bilo je puno timova koji su tome učestvovali. Tako da i pomagali sve to. Znači, nije on to mogao sam, ali samo jaka i dobra organizacija. I uvek je to tako periodično. Dešavalo se da dođe do, kako je kažem, do zagušenja, ili pada energije, ili da jednostavno nije dovoljno, da treba još neko da uđe i uvek je birao mlade ljude i baš i onako sa uživanjem. I radio sa njima i imao je puno strpljenja da ih uvede, da im objasni, da im oslika to što želi. O čemu je pričao sa vama? Koje su bile teme vaših razgovora? Sem tih operativnih, pa, dnevnih? Operativnih. Mislim, samo su to bile operativne teme i to što treba. I ako baš nešto je, ovako je nešto problem, pa znači da to razjasnimo na koji način da se uradi. Ali nekih ovako, posebnih razgovora ili nekih debata toga, to nismo imali. Ne znam, mislim, znači to isto kada se setim, i toga sam bila i tamo svesna, tada svesna, da se dešava i po mesec dana da nemamo potrebe. Ja jednostavno znam šta treba i nema potrebe da nešto sad, kako kaže, sednemo pa sad kao ajde da vidimo sad kako ovo. Ne, to je bilo, meni je bilo jasno šta je potrebno da se uradi da bi to sve funkcionisalo. Da li je njegov put, da li je sastanak, da li je šta god. Mm-hmm. Dve godine je bio na toj premijerskoj funkciji. Preuzeo je kabinet, odnosno vođenje države nakon višegodišnje vlasti Slobodana Miloševića. I malo je zatekao u kasi, malo je zatekao i u resursima. Kako je izgledali ti prvi dani kada ste došli u vladu? S obzirom na to kakvu je viziju Srbije želeo, modernu i kako ste već naveli i kako smo čuli. A zatekao je nešto što nije približno onome što je želeo. Da, apsolutno. Pa to smo sve znali, zato je i pokušavao, kako da kažem, zato se i trudio svom energijom i svom snagom i baš je imao veliku želju da to promeni. I kreće, znači, jedna potpuno nova organizacija. Naravno, svuda su nas, moram da kažem, znači, te službe i ti zaposleni koji su tu stalno zaposleni, znači, ne zavise od promene vlasti, svuda su nam se jako radovali. A šta nas je od
kako kažemo, od tema zateklo, mislim, tu smo, znači, imali smo Hag, pričam sad za vladu, kada smo ušli, znači, imali smo Hag, to nas je čekalo, imali smo jedno, znači, vrlo, vrlo brzo se pokazala ta nesloga sa DSS-om, sa Koštunicom i ta nerazumevanje, to je najblaže da tako kažem. Onda smo imali te Miloševićeve institucije koje su bile, znači, ništa niste mogli da uradite, bila je prazna kasa. Imali smo odnose sa Crnom Gorom koje trebalo da se, koje su bile u toku i, mislim, znači, bio je taj razlaz. Imali ste Kosovo, imali ste kriminalnu organizaciju na svim nivoima. I kako je to izgledalo u svakodnevnom radu što se Đinđića tiče? Dakle, pomenuli ste Hag, izručenje Slobodana Miloševića, Crna Gora, Kosovo. Imali smo i u tim trenucima, poslednjim mesecima već i Halu Limes, onda taj neuspešan pokus. Kako je on sve to, dakle, kada se desi, na primjer, dan ili dva nakon što je izručio Slobodana Miloševića Hagu, on dolazi, na primjer, u vladu ili vi ga prvi put vidite? U tim danima pre. To je završen posao. To je nešto što je završeno, sad idemo dalje. To nije nešto na što je on rekao, e, kao super smo to uradili, a sad smo to. Ne, to je bio je pritisak, moralo je to tako da bude i nije bilo druge mogućnosti. I idemo dalje. I sada to je završeno sutra. Ja ne mogu da se setim da li je sutradan, da li je bio odmah radni dan ili vikend, ali sve jedno, mislim, znači, to je 2001. i vikendom smo radili. Znači, ono što treba da se odradi, ako su izjave, ako su sad strani novinari tu, ko šta treba da se kaže, objasni, to ulazi u program. Znači, sve ono što je baš kako, neophodno i, znači, dalje šta ima. Sljedeća stvar. Ne bavimo se onim što je bilo mučno, što je bilo možda teško. Jeste, to je, uvek je to bilo, uvek je to morao kroz neki intervju, kroz neki razgovor da objašnjava i svima i građanima zašto je to tako moralo, zašto je to, ali to objasnite, ali radite već dalje. Da, a što se tiče ovoga što sam pomenula, bezbednosne situacije koje se tiče njega, dakle, Hala Limes. Kako je tome pristupao, imajući u vidu da je i tada bilo jasno da to nisu neki trgovački putnici i da su to osobe... Jeste, to nije bilo ni malo, mislim, i za njega i za nas, to nije bilo uopšte prijatno. To je, kako da kažem, uvodilo nas u neko vanredno stanje. Mislim, vanredno stanje, znači, prestali smo da koristimo telefone, znači, ja sam se sa obezbeđenjem i sa vozačem, sa Saletom dogovarala kada se vidimo. Znači, sve to bilo, kako da kažem, pomeralo nas iz tog nekog kao normalnog rada. On naravno da nije, da je bio zabrinut, ali nije hteo, nije želeo da ga to okupira i da ga to ili malo zaustavi ili prikoči. Jednostavno, to nije bio on. To nije bio karakter. Iako sam ja pokušavala, jer sam shvatala da je, koliko je to sve ozbiljno, i da mu proredim neke obaveze i dolazak u vladu, ali on to nije prihvatao. To je, mislim, baš... Na koji način nije prihvatao? Šta bi vam govorio? Pa pre i te povrede noge koje je imao, govorio je kada je obezbeđenje oko njega ili tako, znači, ono bude to. On je rekao, nemojte da me čuvate ko Miloševića. Znači, to je, nisam ja tako važan, nemojte da me to toliko okupirate. Znači, tu sliku koja je bila, to nije podnosio. A za što se sastanaka tiče ili bilo kakvog puta, jer je imao i put u Banja Luku i put u Frankfurt, on je rekao, to mi je toliko važno, bez noge ću da idem, da li ti to razumeš? I jednostavno nije se povlačio. Mislim, verovao je da će uspeti, verovao je, ali je ipak ta... na širem planu, izvan tog našeg okruženja, energija ipak nije bila podržavajuća. Ste osjećali to? Mislim, sigurno jeste. Da, bilo je to jako neprijatno. Bile su neprijatne novine, bile su
čitate laži, izmišljatine, to je krenulo da guši. Ali da bi izašli iz toga sve, mislite, ajde nešto, ajde da preuredimo vatrogasne službe, ajde da hitnu pomoć je trebalo da se reorganizuje i da, jer je to bilo, znači, zaista, mislim, veliki problem. Bile su u planu šalterske službe, ajde da vidimo to kako da se unapredi. Pa mislim, znači, mnogo, mnogo ideja, zapravo mnogo akcija koje su zaista bile životne, koje su nama kao građanima mnogo značile. Voleo da čita novine u kolima, koliko znamo, na putu do vlade. Dakle, i u tim novinama je svašta čitao sebi u tadašnjim tabloidima koji dalje imaju veliku snagu u Srbiji, nažalost. Dakle, kako je to komentarisao? On sa mnom to nikad nije komentarisao. Ja sam znala da je to... Znači, šta je to? Moje nije bilo da se mešam. Postojale su i službe koje su imale kontakt sa novinarima i koje su, kako kažem, sa njim radile. Tako da li vi u tom trenutku kao osoba koja organizuje njegov dan, nedelju, mesec i ima uvid u sva njegova kretanja, da li u tom trenutku imate vrstu neku bezbrižnosti? Ipak je ova zemlja koja ima policiju, vojsku, bezbednosne službe. Ne. Osećala se slabost. Kako ste vi osjećali? Neodlučnost. Kako? Pa, kada... Mislim, znači, izlazak crvenih beretki na autoput, to je već bio... Najdrastičniji primer, jasno. Znak da, znači, eto, da može im se. A pre toga, posle toga, dakle, u kojim situacijama ste videli mi smo sami u ovome i svašta može da se desi? A pa to nikada tako ne prihvatite. Mislim, možda je to, čovek se brani na taj način. Ali uvek kaže, jeste to, ali to ćemo da rešimo, jer već se neki proces je u toku i to će biti gotovo, kao što su mnoge stvari, kao što smo rešili, mnoge probleme. I to se nadate, biće dobro, mora da bude dobro. On je tih dana, čak moram da kažem, mislim, znači, bio vrlo raspoložen. Biće dobro, ali... Tako je govorio. Da, kao moći ćemo mi još. Kao uspećemo u tome što radimo, a za to nam treba vreme. A ste vi osjećali da imate to vreme, njegovi saradnici? Pa, mislim, znači, ja sam to želela. Mislim, ja sam to toliko želela, sve što sam mogla... Znači, želela sam da to uspe, jer je to bilo, to je toliko pozitivno, toliko dobro, toliko je bilo za sve nas dobro. Njegov gubitak ili ubistvo, mi ne samo da smo, lično to i ne uzimam, to nije važno. Mi kao zemlja smo izgubili, izgubio je region, izgubila je Evropa. Znači, to je, istorija je izgubila. Šta je izgubilo Zoranu Đinđiću? Pa, mislim, znači, sve ono što je dobro. On je, mislim, zaista sve što je radio, radio je da to konačno bude dobro, da to doprinese ljudima da bude dobro. Da budu i moderni i obrazovani. I od da se ne ponavljam, to je, znači, na svaki način, ne moderni po izgledu nego... Po onome što misle. Da, po onome što misli, kako žive, da, znači, jako je, mislim, ono, bio ponosan i mnogo mu je značilo, mnogo, i u ono vreme, znači, imali smo decu koje su bili genijalci, koji su osvajali nagrade u takmičenjima matematika, fizika i koji su, znači, bili briljantni. Tu je najviše uživao. To ga je jako, ono, i ponosilo i... Šta je govorio kada čuje tako neku vest? Da, pa odmah, ajde da se vidimo, ajde da ih primimo. Da pomognemo. To je, pa da, da budem sa njima, da, mislim, znači, da vidim, ono, da uživaj. I onda dolazi taj 12. mart. Da.
prethodna dva dana nije dolazio, to nekako smo uspeli da kao ne mora, smo onako između redova, ja sam to pokušavala da razredim te sastanke, da idem objasnim da zaista ne mora da dođe, jer je to trebalo još jedno dve nedelje da noga zaceli, da može da ide, i to ga je sve smetalo, mu je to što ne može brzo da ide, što ne može da preskače stepenike i tako, to se osjećalo. To sad kad ste sa njim stalno, to vidite vi taj mali... Da ne može grč, po dve. Da, pa ne može po dve, pa ne može kad je imao bandaž i štake. I onda smo tog 12. marta je imao zakazano Savet za borbu protiv korupcije. Njih smo već jednom odložili, pa su oni pretili da će praviti pobunu i ne znam šta, da to mora da se održi sastanak. I on je rekao da, naravno, kako da ne, dolazi. I Ana Linc, ministarka inostranih poslova je dolazila i njoj se radovao isto, je kao, eto, super da se vidimo. I to su dve stvari bile koje je trebalo da, ta dva sastanka i usput, znači onako malo, još po nešto. Naravno, bio je tu spisak, da sad se sećam, ko je hteo da se vidi sa njim, nešto na kratko, ministri, i eto, bez kao velikog zadržavanja. I ja znam da sam čekala, u zgradi su sprat koji iznad nas je renoviran i cela zgrada je renovirana jer je i od bombardovanja oštećena. I dogovor je bio da kad je tu, pošto inače je kratko, da svi radovi prestanu, jer to su grubi radovi pa se nešto i lupalo, i, mislim, načelno po celoj zgradi, da je javljamo obezbeđenju, i uvek kad znam kad dolazi, znači koliko prestaju radovi, to i lupilo je nešto. Ja ga očekujem, znam da će da doći, onda je nešto je baš jako lupilo. I ja sam, znači, odmah reagovala, rekao kakvi su to sad radovi, kada sam rekla, pogledala sam na sat. I to je bilo 12.40. Očekivala sam ga u 12:30. I onda sam samo čula kroz hodnik tup, tup, tup. Momak koji je ispred kabineta sedeo, on, kao obezbeđenje, on je zapravo bio tu da pomogne kad naiđe, kad ga vidi da preuzme tašnu ili toma, da gospodin Đinjić to ništa, sve je on to nosio i nije to ništa, odbio je pomoć, ali nema veze, on je tu bio. I onda se vratio i ja sam rekao, šta je sad, šta ste se rastrčali? I mi je rekao, pa pucali su na šefa. Rekao, šta vam je, šta pričate? Onda je jedna koleginica koja je ispred moje kancelarije bila, dotrčala i rekla, znaš, on izgleda loše. I ja sam otišla, naravno, rekla sam da se niko ne javlja na telefon, da, znači, nikako ništa, da svi sede, mir. Otišla sam do stepeništa kojima on trebalo da se popne i videla sam obezbeđenje ga je unelo na taj ulaz gde je upucan. I eto, ta slika je, znači, onako, mislim, eto, kad bi nekako mogla da izbrišem, ali eto, to je to, tada sam ga videla i to je to. On je ležao, pokušali su da mu daju neku prvu pomoć, ali onda su ga stavili u kola, odveli u hitnu pomoć i to je to. Ja sam čekala, nadala sam se da ipak, znači, onako, toliko je to jako da ne možete, mislim, ne možete da prihvatite. Ne, rekao, ma mora, nešto će se desiti. Da sam ja počela da razmišljam da li mogu koga da pozovem, koga, ali mislim, onda sa lekarima nešto smo slabo u svetu imali kontakt i to ne možete da prihvatite. Ali sam, znači, ostala ipak da sačekam, da vidim šta će javiti. I onda je neko je došao, i neko od saradnika, ako te pesnicom lupio 100. I uhvatio se za usta i tako. Ja sam znala da smo ga izgubili.
I eto, to je tako, tako pamtim taj 12. mart. Posle toga, mislim, to sad ko je dolazio, ko je, mislim, naravno, svi su imali potrebe da tu dođu, da tu, mislim, znači, onako, i isplaču se i kažu, izgovore puno toga, ali toga je bilo baš, baš mnogo. Mnogo tuge, mnogo... mnogo suza. Kako sad gledate na te dane provedene s njim, na činjenicu da... Pa ja uvek mislim da je nešto moglo, neko čude. Uvek mislim da sam mogla, ipak da nešto... Da slažem, da otkažem, to tako proveje, jer kad vratim te dane i kada se setim i šta je ostalo, šta nismo završili, šta je sve bilo u toku, to onako, kao da li je moguće, uvijek pitam, pa da li je moguće, pa kako je to moguće, pa kako je moguće da smo ga izgubili. Kako je moguće to njegovo divno delo, to što je divno hteo za sve nas? Pa kako je moguće? Većina ili mnogo njih ili to ide na razne seminare, kurseve da čuje kako se organizovati, kako bolje uraditi ovo, kako uraditi ono, kako... A mi smo njega imali. On je nas neprimetno, ali onako lagano uvodio u to da nam bude lako, da volimo da radimo. Da nismo lenji, da nismo inertni, nezainteresovani. I to besplatno? Besplatno. Bez kursa. I sada to možemo, znači, zahvaljujući tim video i audio snimcima i pisanom materijalu, intervjuima, knjigama i tako dalje. I to možemo da pronađemo. I kad pronađemo... Imali smo čoveka koji nas je to vodio. To je bilo tako normalno. I onda jeste bilo zahtevno. Kada kažete, pa morate da budete i disciplinovani, morate da budete odgovorni, morate, pa to nije, pa to je normalno tako da živite. Tako je, onda vam je lakše u životu. Mislim, jednostavno, iza toga sledi uspeh. Nešto pomerite, nešto dobro uradite. Nije to nikakva bila, mislim, znači, mogu da kažem da je bio i strog, ali disciplina, mislim, nije strogost. Imalo je smisla. Imalo je smisla sve. I vodilo je ka cilju koji je on želao. Da. I šta bi sada rekao da vidi Srbiju 2024. Pa ja često čujem to pitanje, ali... ja se pitam, a zašto nam je to danas važno? Šta bi on danas rekao kada ga nismo slušali onda kada nam je to onako ulivao, kada nam je onako davao iz srca, iz duše, iz znanja, sa puno žara, puno želje da nam bude bolje. Možda da razmislimo šta smo propustili, šta smo mogli da budemo. A to sad je na nama da mi nešto popravimo, da nešto uradimo. Kao što je on rekao, ne može nam biti bolje ako mi nismo bolji, ako se mi ne promenimo. Mislim, malo mi je neprijatno da ga citiram. Mislim, i da uopšte prepričavam to što je on pričao, zato što i možemo, znači, to da vratimo, možemo da nađemo to sve što je rekao i samo treba da primenimo. Mnogo je lako. Kako danas gledate na one koji ga citiraju? Pogotovo, na primjer, iz vladajuće stranke? Imajući u vidu na koji način je on gledao njihove politike? Pa to je samo zamajavanje i prazna priča. To je samo zamajavanje da vam oduzmu vreme, da vi počnete da razmišljate, ali da li tu ima neke sličnosti? Nema tu nikakve sličnosti. Nema nikakve dodirne tačke. Nema ništa. Ne može da se, ne bi imalo što da poredim. I da hoću, nemam da, onako baš da pun, baš onako iz dobru nameru, najveću da pokrenem. Nema. Suđenje je označilo ubice, odnosno ubicu i čitavu tu organizaciju, ali politički i taj nalogodavce i... Pa to, nažalost, to nikada. To nismo. To ne, mislim, za to su potrebni dokazi, za to je
Ne, ne možete. Možete da sumnjate, možete da pretpostavljate, možete da... Sumnjate vi, da se... s obzirom na te godine koje ste proveli sa njim i da ste prisustvovali svim tim situacijama koje su bile nebezbedne, koje nisu bile... Jel imate nešto? Pa ne tražim da izgovorite, ali... Pa mora je neko da to instruira. Pa nisu ti, mislim, ti ljudi koji su... bili egzekutori koji su organizovani bili, pa nisu oni imali te sposobnosti. Oni su prvo nasleđeni iz jednog vremena koje je bilo mračno. Iz ratova, iz suza, bola, patnji, znači, i oni su tako nastavili da žive. Neka sila je to ipak organizovala i njih je organizovala. Da li ste posle razmišljali o tome, opasnost je došla s ove strane, sa one strane, jer ste imali... Ne, pa mislim, znači nije, malo je bilo dve godine, jedan mesec i 15 dana da vi promenite nešto što je onako ušlo kao nenormalno, ušlo kao normalno. Malo je bilo da promenimo. To je stalno tu lebdelo. Ali vi izvlačite ono najbolje, neka to i to će se promeniti, a dajete primer šta se može dobro da bude i kako može dobro i stalno radite na tome. I onda jednostavno, to je predugo je to sve trajalo, predugo je bio taj period braka, kriminala i mislim mnogo loših stvari koje su se jednostavno tu postale normalne, odomaćile su se. Đinđić je voleo mlade i sami ste rekli da je bio ponosan na uspehe i dostignuća mladih ljudi. Mnogi od njih koji danas stasavaju, čak i ne znaju ko je Zoran Đinđić, šta ti mladima reći? Šta je ono što je Srbija mogla da postane? Pa mogla je da postane zemlja gde bi svi voljeli da žive. Znači, mislim, najlepša zemlja. Ali to sad... To znači i ceo region i mislim, znači, to bi se jednostavno širilo. Rekli ste da je bio jedinstven i da posle toga nikada više niste imali priliku da radite sa nekim sličnim. Ne, mislim, nažalost ne. Ali način na koji je radio i stvarao jednostavno... živjeli bi u jednoj potpuno uređenoj, zdravoj zemlji gde bi bilo lepo, udobno da živite, da budete i poštovani i obrazovani i mislim, znači, sve ono što mislim svako želi. Hvala vam puno, gospođo Stanko, što ste govorili za N1. Molim, hvala vama što ste me pozvali. Zoran Đinđić rođen je u Bosanskom Šamcu, u Travniku je završio dva razreda gimnazije. Na kraju emisije gledamo kako ga se sećaju njegovi drugovi iz Travničke gimnazije. Prilog naših kolega iz Sarajeva. Zbog oca koji je bio vojno lice, nekadašnji premijer Srbije Zoran Đinđić kao dijete često je mijenjao mjesto prebivališta. Sticajem okolnosti, rodni Šamac zamijenio je Travnikom, gdje je završio osnovnu školu i dva razreda poznate Travničke gimnazije. Bez obzira na to što se ovdje nije dugo zadržao, na Travničku kaldrmu urezao je duboki trag, priča Mirsad Ibrišimbegović, njegov prijatelj iz gimnazijskih dana. To vrijeme druženja u prvom razredu i poznavanja gimnazije mi je ostalo u sjećanju, pogotovo iz drugog razreda, jer smo neposredno, klupa ispred mene je sjedio Zoran Đinđić, koji je bez sumnje jedna od najupečatljivijih ličnosti iz te moje generacije. Upravo je poznata Travnička gimnazija pokazala svu Zoranovu superiornost. Ipak, na zemlji je uvijek stajao čvrsto, nesebično pomažući svojim školskim drugarima koji nisu bili ispredni kao on. Bio je jednostavan, bio je pametan, ne pametan, nego prepametan. Znao je sve, odgovarao je koliko je htio, da je htio mogao imati sve jednu pecu. Ne znam da li je to kroz školu imao, jer ga to nije interesovalo, on je imao svoj pravac. Da je Zoran kao nadprosječno inteligentan gimnazijalec mogao mnogo više, svjedoči njegova matična knjiga.
Petica da je volio srpsko-hrvatski, geografiju, matematiku, muzičko obrazovanje, hemiju i biologiju nije mnogo zarezivao. Išao je u opću gimnaziju, generacija 1968-69. Školska godina tačnije. Po ovom što smo vidjeli u matičnoj knjizi, otprilike je možda vrlo dobar učenik sa primjernim vladanjem i sa vrlo malo izostanaka. Priča nama lista s obzirom na to da su profesori nekadašnjeg prvog čovjeka vlade Srbije odavno u penziji, a neki od njih nisu među živima. Ovo je renovirana nova škola koju smo dugo čekali, jeli? On je išao u školu koja se nalazi niže i dalje, vidjet ćete, to je katolički školski centar, znači nadbiskupija, ta zgrada je sada vraćena katoličkom školskom centru, ona se trenutno renovira. U svemu je, kaže njegov prijatelj, prednjači osim u jednoj stvari, fudbalu. Ali bez obzira na izostanak ovog talenta, pravio je društvo svojim drugarima. Ipak, od knjige se ni tada nije odvajao. Tu smo igrali nogomet, družili se, mada on nije volio puno nogomet, on je u toj pauzi volio da čita. Pa recimo, na predmetima koji su njemu bili dosadni, kao kad je bio, ne znam ja, ruski jezik ili ne znam što, što nismo volili, on je ispod klupe čitao knjige. I recimo se dešava na jednom da u toku tog dana ovo odmorno pročita knjigu. Pored uspjeha koji ga je pratio u školskim klupama, nije izostajao ni onaj kod ljepšeg pola. Prisjeća se Mirsad pokazujući njihovu fotografiju iz tog vremena. Nije malo ni Zoranovih nestašluka kojima je svjedočio. Zoran je volio da provodi vrijeme na igralištu ispred zgrade u kojoj je živio, a odakle je nerijetko. Onda je se ovdje igrao one dječje. Tokom noći bježao u susjedno, sada crkveno dvorište, gdje je nekada bio voćnjak iz kojeg je volio da krade jabuke i šljive, kako priča to njegov prijatelj. No, tu nije kraj. Iza njegove zgrade bila je pruga kojom je prolazio voz Ćiro na malo većem nasipu, dakle bi se tokom čitave zime spuštao ručno pravljenim skijama koje su se vezivale za noge. Šarm travnika Zoran je 1969. godine zamijenio beogradskim ulicama. No godinama kasnije, nakon što je izgradio svoju političku karijeru, ostao je dosadan sebi i ljudima koji su ga vezali za travnik. I ono što je interesantno za Zorana i ta njegova veličina ili skromnost, recimo, ko bi god bio u Beogradu, a ovdje sa područja Travnika, pogotovo iz Travnika, pa se slučajno njemu obratio. Znači, nije bilo šanse da ga on ne primi ili da se ne druži taj dan, da mu ne posveti pažnju. Znao je ostaviti neke svoje važne sastanke, ovo posvetio se, tako je mom prijatelju izašao u susjed, da je ne pričam šta, ili rekao, ja imam sad vladu, ali zbog tebe pauza je od pola sata. To je Zoran bio, Zoran je neponovljiv. Ne svjedoče tome samo oni koji su ga dobro poznavali. Kažu da je bio dobar. On je išao ovdje u gimnaziju, on je stariji od mene. Ja sad stanujem u toj ulici gdje je on stanovao. Zoran Đinđić je bio neko koje možda bi promijenio priču na Balkanu otprilike da je nastavio i da su mu dozvolili da uradi ono kako je planirao. Međutim, ta nastojanja zaustavio je metak, jer su jedino na taj način Zoranovo stremljenja i mogla da budu zaustavljena. Zbog svega toga nema dovoljno niti hartije, niti medijskog prostora da bi se Zoran opisao, zaključuje njegov prijatelj. Tatjana Drljić, N1 Travnik. Gledali ste News Night, ostanite uz N1 i pogledajte dokumentarni film Đinđić priča o Srbiji. Prijatno noći.